Zdravo svima! U ovom videu pripremit ću divnu ajvar pitu. Mnogo je ukusna i meka. Odlična je za doručak ili večeru. A može da krasi i svečani sto uz druge đakonije. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Ja ću pomešati brašno sa grizom i praškom za pecivo. U ovu vanglu stavit ću 4 cela jaja, 1/2 cup soli malo, zavisi koliko je sir slan, ako treba da se još malo dosoli, vi probajte pa ćete vidjeti. Dodajem jogurt. Dodajem ulje. Ajvar. Sve ću to izmešati. Ova pita se pravi veoma brzo i jednostavno, a izuzetno je ukusna. Sada dodajem i sitan sir. Dok ovo radim, revna mi se već greje na 200 stepeni. Imam ovde seckane kisele krastavčiće. Jako lepo daju svežinu ovoj piti. I sada dodajem ovo brašno sa praškom za pecivo. Sve ću dobro izmešati da nemam grudvica. Pripremila sam ovde jedan mali plehčić koji sam obložila sa pek papirom. I to ću lepo da sipam ovu masu u pleh i da poravnam. Ja ću malo pokapkati ulja pre pečenja, zato što će pita onda zadržati svoju mekoću. Pečena je, pekla sam je nekde oko 20 do 25 minuta. Kad ovako lepo porumeni, gotova je. Sada ću da isečem. Kada se malo prohladi, naravno, onda ću da isečem na kocke. Dopada mi se kada je ovako malo deblja, onda ima tu neku mekoću. Jogurt joj daje baš lepu svežinu i vlažnost. Tako da je i sutra dan divna i meka. Pogledajte kako je vazdušasta. Obavezno probajte.
Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!